Betty Davis. Nekad je znak da vrediš to što te mrze određeni ljudi. Ukoliko te svi vole, ne radiš nešto kako treba. Ako te dete nikada nije mrzalo, nikad nisi bio roditelj. Ako te svi vole, znači da si prilično dosadan. Život je prošlost, sadašnjost i ono možda. Starost nije za slabiće. Postoji određeno ushićenje kada želimo stvari koje ne možemo imati. Uspeh samo stvara nove ciljeve. Jake žene se udaju samo za slabe muškarce. Kad bi muškarci mogli da rađaju decu, nikad se ne bi ženili. Ljubavni užitak je trenutan, a ljubavna patnja je večna. Jedini način da postaneš legenda je u kovčegu. U ovoj trci svako je kriv, dok se ne dokaže suprotno. Ključno je u životu prihvatati izazove. Kad ovo prestane, mrtav si. Svi imaju srce, osim nekih ljudi. Nikad nećeš biti srećniji nego što očekuješ. Da bi promenio svoju sreću, promeni očekivanja. Siguran način da izgubiš sreću je da zarad nje žrtvoš sve ostalo. Preživala sam jer sam bila izdržljivija od drugih. Pokušaj nemoguće da bi se poboljšao. Moraš nekoga dobro da upoznaš pre nego što ga zamrziš.